Dobar dan majstori, dobrodošli u zonu alata. Danas ćemo testirati ovaj Parksideov udarni ključ, odnosno udarni odvijač. Model je PASSK20-LIA1. Ono što odmah hoću vam kažem, ovo nije najnoviji model koji postoji. Izbacili su noviji model od ovoga, ali u principu bi trebalo da su sitne razlike u pitanju. Ja ovaj sam kupio pre dosta vremena, nikako da stignem da ga testiram, pa evo sad prilike. Radi se o udarnom ključu, odnosno o udarnom odvijaču maksimalnog obrtnog momenta 400 Nm, radi na baterije od 20 V koje pripadaju X20 Team Parksideovom sistemu. Ima 5 nivoa podešavanja sile zatezanja, odnosno obrtnog momenta. U praznom hodu od 0 do 2300 obrtaja u minuti, 3000 udaraca u minuti ima. Prihvat je pola cola, standardni za nasadne ključeve i u paketu nam dolaze 4 nastavka nasadna, znači 17, 19, 21 i 23 mm. Ovaj ovde set dolazi u kompletu sa baterijom od 4 Ah i sa punjačem koji tu bateriju puni za sat vremena. Znači punjač je od, ja mislim, 4,5 ampera. Ono što nam Parkside ovde kaže, da ove baterije imaju balansiranje ćelija, pa bi trebalo duže da traju, odnosno da imaju duži radni vek. Standardno 3 godine garancije u Lidlu, račun sačuvajte i fotokopirajte ako vam bude zatrebao nekada, litijum-ionska tehnologija i kaže dizajnirano u Nemačkoj. Alat nam dolazi spakovan u ovom malom koferčiću, metalne kopče, malo su labave, ali nije problem, to se da dotegnuti. Kao što smo rekli, dolazi udarni odvijač, punjač. Ovaj punjač ima aktivno hlađenje, što će reći ima ventilator u sebi i ima varijantu da može da se kači na zid, što je jako dobro. Znači, on nam živi ovde sa strane. Baterija od 4 Ah je već namontirana ovde na alat. Imamo 4 nasadna ključa i imamo mesto za još jednu Parkside bateriju. Ono što ne bi trebalo da vas zavara, to su ovi crni nasadni ključevi. Znači, oni dolaze ovako crni i vi na prvu loptu pomislite, wow, kaljeni su. Međutim, ovde ako pogledate piše Hrom Vanadium. Znači, to su zapravo obični nasadni ključevi namenjeni ručnim alatima i radom sa ručnim alatima, a ne sa udarnim alatima. Mogu da posluže, ali su velike šanse od pucanja i lošiji je prenos sile uz ovakve nasadne ključeve. Moja preporuka svakako koristiti molibdenove nastavke, a ne koristiti ove Hrom Vanadiumove. U principu može da posluži ako se radi nešto malo, ali znači za neki dugotrajniji rad i čekićanje u principu nisu. Ako pogledate, ok, ergonomski oblikovana ručka, gumirana gde treba da bude, sa strane postoje i odbojnici kada se spušta sa strane da ne lupa kućište o pod. Ovde sa gornje strane isto gumirano, sve to manje više ok izvedeno. Primetit ćete da je malo gabaritniji, radi se o klasičnom motoru sa četkicama. Da je brushless, verovatno bi bio kraći za nekoliko santimetara ovako. Sa prednje strane metalna glava, izlivena, pola cola nastavak, ventilacioni otvori, znači generalno ovde imate zakačku za pojas, ne znam ko će to koristiti, u principu može da se skine da ne smeta, tako da ok pričica, ajde što se tiče estetike. Ono što treba vam kažem da mnogo mehaničara ovo koristi u profesionalne svrhe i jako su se pokazali dugotrajnima. Ovde nam je smešten prekidač i imamo znači ovde prekidač za promenu smera obrtaja. Sa donje strane imamo jedan taster i imamo mogućnost odabira obrtnog momenta 100, 150, 200, 300 i 400 Nm, znači menjaju se na klik i vidite kako otprilike izgleda, znači 100, ovo ovde je 400, nije baš najsjajnije i najvidljivije, ali u principu snaći ćete se, što kaže. Ovde nam se nalazi LED lampica koja se aktivira pritiskom na prekidač i ostaje uključena još nekih 15 sekundi. Nije nešto pretjerano jaka, ali ajde kažemo može da posluži. Sa gornje strane generalno imamo samo odbojnik, ovde neke sitne ventilacijne otvore i upozorenje da glava može biti vruća. Evo krećemo prvo sa 100 Nm, namešteno na kilo ključu. Sada ćemo probati da vidimo da li i mašinu kada podesimo na 100 Nm može to da odvije.
Evo, ne znam da li se vidi, 100 Nm je na mašini namešteno, idemo u odvijanje. ...150 Nm. Inače, šraf je M24, 36 mm nasadni ključ. Na mašini podešeno 150. ...200 Nm. I 200 je odvio na 200 Nm, koliko je i podešeno na mašini. Prelazimo na veći kilo ključ. Podesio sam ga na 300 Nm. Mašina podešena također na 300 Nm. Ovo za sad bez problema se sve odvija. 400 Nm na ključu podešeno. ...400 podešeno i na mašini. ...500 Nm. Mašina na maksimalnih 400 podešena i dalje. Kao što vidite, lagano. 600 Nm. Evo, valjda možete, a vidite da je na 650 Nm. I to je odvio. Izgleda me zapao dobar primjerak. 700 Nm. Da vidimo to. Ovo već imamo problem da odvijemo. Znači ne biva. Ajmo još jednu turu. Evo ga. Podešeno na 750. Vidite kako je blizu hiljadarke gore. Ovo vam je znači na poluzi od 1 metar 75 kila. Ova ovdje poluga kod mene je 1,22 m, znači jedno 60 i nešto kilograma. Ja moram pritisnem ovdje da bi zategao šraf na tu silu. Neverovatno. Neverovatno da je i ovo uspeo da odvije. On to me sada provocira da idem na 800. 800 Nm. Eto ga. Stegnut na 800 Nm. Ozbiljna sila. Ajde da vidimo. Junače moj.
Pogledajte vi to. Osjetim sad već da se mašina greje, ali me ni ne čudi što se greje jer 800 Nm jeste nov šraf. Jeste sve to, ali 800 Nm je ljudi 800 Nm. 850. Posle kažu lako ti je, testiraš alate. Jeste, lako mi je. Ovo već mu je teško. Idemo još 2 puta po 5 sekundi. Idemo još. Ovo je rešio da me ubije izgleda. 900 Nm. Ljudi, 900 Nm. Ovo ćemo vidjeti da li ću moći ja stegnem na ovom stolu. Jer već bi sada trebao neko da mi sedne sa druge strane stola. Ne daj Bože da imam 75 kila, ne bi ovo u životu mogao da zategnem. Mogao bi da zovem komšiju pa da zajedno skačemo. Sreća pa mojih 100 kila je dovoljno za ovo. 900 Nm. Ajmo još 5. Ne, ovo ne može odvije. Ali ljudi, 850 je odvio. 900 već, hvala Bogu, pa ne može, već sam razmišljao šta radim sa stolom za 1000 Nm. Evo, malo sam se zadihao od ovoga. Naporno je bilo. Da vidimo ovdje. Ovako. Znači, temperatura ovog motornog dela, tu je, boga mi, oko 50 i nešto čak stepeni. Glava od udaranja, pa isto ništa specijalno, znači 27-8 stepeni. Znači, samo motorni deo. Znači, to nemojte previše forsirati. Ovo ja sada sam preterao baš, ali sam hteo da vidim dokle ide i zašto je hvale toliko koliko je hvale. Idemo sa 12-icu šraf za drvo, ovo je 12 puta 180, da ovdje zavijemo, stavit ću ga na 400 Nm. Još malo. To je to. Hajde da ga odvijemo. Bez nekih većih problema, sem što je mašina počela da se dimi. Nadam se da neće krepati. Mašina definitivno nije za dugotrajna zavijanja i odvijanja. Znači, to što se desi u
10-15 sekundi, to je to. Preko toga je ne treba maltretirati. Evo mašine bez dačekića. Slušajte i pogledajte ovdje koji nivo buke pravi. Ništa značajno. Prilično tiha mašina. Međutim, kada krene čekićanje, gledajte. 116 decibela. Znači, ja sve ovo vreme dok radim test nosim antifone na ušima. Hajde izmerimo i broj obrtaja u praznom hodu. Stavio sam punu bateriju, pošto sad ovo radim, zaboravio sam uradim, pa radim posle testiranja broj obrtaja. Ljudi, da napravimo zaključak vezano za ovu mašinu. Trenutno kod mene u radionici, evo vidite, 16 stepeni da biste znali zbog onih temperatura koje sam merio. Što se tiče mašine, ja nisam očekivao da ovo ovako radi. Ono što je fakat, to je da ne možete s njom sada čekićate u nedogled, to nije brushless motor, izgoreće. Međutim, za normalno popuštanje, znači ovo što može otpusti za 5 do 10 sekundi čekićenja, znači ova mašina je top. Pazite, sa baterijom i punjačem, baterija od 4 Ah, punjač, mašina i 4 ona nasadna ključa kakva god da su. Ja sam je platio 9.999 u Lidlu, 10.000 je tad bila. Posle je bila akcija pa su je davali za 8.999, znači za 9.000 dinara. Za te pare oduševljen sam prilično. Imam prijatelja mehaničara, to vi vidjeli ste njega kako radi u nekim od mojih videa, odnosno u jednom kad smo KS Tools Gedore testirali, on koristi ove odvijače već godinama i nijedan mu nije crko i svi rade odlično. I to me je zapravo nateralo negde da uzmem, iako ja ne koristim, ovo jako retko mi trebaju ovako jaki udarni odvijači, to me i nateralo zapravo da uradim ovaj test i da vidim šta i kako to radi kad to kod njega izgleda potpuno crno. Znači kao da je performans. Sav je crno od ulja, ali nestaje i radi sa njima. Ovo što smo mi danas izmerili, meni je bilo krajnje neočekivano. Jeste, muči se ona na onim velikim silama koje sam zatezao, ali sam se i ja namučio više od nje, verujte mi. 850 Nm odviti sa ovom mašinom koja, aj kažemo, bez baterija košta 50 €, pa to je, znači, ludilo. Tako da, kome treba, ko radi sa tim, znači mašinica skroz korektno. Malo grubo izgledaju ove plastike odrađene ovde, malo to tako izgleda čudnjikavo, ali generalno za taj novac ja ne znam šta da vam kažem. Evo, ona je još uvek topla. Nemojte sa njom zavijati šrafove u drvo kao što sam ja onaj zavijao. Znači, nije za to namenjena. Namenjena je za kratkotrajan rad, ako hoćete da vam traje. Ako ćete je silujete i ako ćete raditi ono za šta nije namenjena, onda će vam vrlo verovatno vrlo brzo izgoreti ovaj motor pa će biti Parkside ne valja. Međutim, u ovom slučaju i kod ove mašine, što se mene tiče, valja. Za koga je? Za hobi, ako imate 2 seta točkova da zamenite, bez problema, u po dana, u po noći. Osim ako nemate nekog divljaka vulkanizera koji to stegne na 1000 Nm, onda ne možete ništa. Drugo, imajte u vidu, mi smo ovo testirali na šrafu M24, znači 36-ica ključ ide na njega, a imajte u vidu da su novi šrafovi. Nije isto kada stegnete na 400 Nm, pa to uhvati rđa, pa zapekne, pa onda hoćete odvijete. Tu ne treba sila od 400, tu treba sila od 800, od 1000, od ko zna koliko Nm. Znači da bi se odvilo. Ovako sveže zategnut šraf, 850 Nm, smo uspeli, a odvijemo ono što ćemo reći da može 500, 600, znači preko onoga što je deklarisano 50% ona može odvije bez nekih problema. Tako da eto, to vam je to za ovaj video. Ako niste, pretplatite se dole na kanal, like stisnite, pa se vidimo opet u nekom sljedećem videu. Veliki pozdrav od vašeg Agija. Ćao!